pristupit ćemo podeli diploma. Nikica će da pročita, ja ću da podelim. Evo sad ćemo da čujemo ko je šta dobio. Prvo, svi ste bili sjajni, dan je protekao lepo. Mislim da smo na terenu se i lepo družili, a i našli, Boga mi, dosta gljiva. E sad, neki su se malo više potrudili, a neki su imali malo više mašte, pa smo onda neke korpice i neke primerke i neke utiske na ovaj način definisali. To je uradila doduše komisija. Komisija koja je neutralna, znači to su sve ljudi koji nisu odavde, tako da ne poznaje nikog. Dakle, u komisiji je bio Momčilo koji je iz Novog Sada, Marko koji je iz Petrovca na Mlavi i, da izvinite, ne znam kako se zove čovjek koji je iz Izraela došao danas i naš je gost sa svojim prijateljicom. Evo ovako, više je neki kriterij, ali ajde da krenemo od trećeg. Od trećeg. Recimo. Bez ovoga. A ne vezi, koje ne. E, ovako, najlepši aranžman korpice, pa su nagrađene tri najlepše korpice i idemo od trećeg mesta, treće mesto, sedmo dva. Korpica čije su sedmo dva. Autori sedmo dva. Gde je sedmo dva? Neko je sedmo dva da dođe da prime. Evo, čitam. Drugo mesto, najlepša korpica, osmo dva. Osmo dva. Bravo! I prvo, najlepši aranžman ovih dana gljiva 2018. Sedmo jedan. Ko je razredni sedmo jedan? Ko je razredni, ali gde su tu petaci? E sad, birana je najbogatija korpica koja je sadržala najviše vrsta i to su učenici 601 i 602. Zajednička korpica je dobila nagradu. Za retku vrstu Denis, Anastasija i valjda Manuel. Marija. Izvini, Marija. Denis. Denis i da primi. Dobro, ne vem. Najkrupniji primjerak gljive našli su dečaci sedmog razreda. Evo sedmi razred, bravo sedmi razred. Kad bude osmi, da bude još bolje. Najaktivniji berač u grupi broj 1, Ilić Jovana 601. Dve diplome. Grujičić Jovan, peti razred. Gde je Grujičić? A u grupi broj 2, Milosavljević Aleksandar i Nikolić Niko. Svako Niko jedinoč. Ima i jedan i drugi. Da, da. Niković. A to je obrano. Bravo. Čestitam. I na kraju, najmlađi učesnik ovih dana gljiva i bilja, Ivković Hana. A najstariji? Eto, nismo. Najstariji nismo birali. Evo. Dobro, to je to. Time smo. A sada ručak pa su. I na kraju svega, kuvani pasulj, sad ćemo da snimamo. Nisam snimao diplomu. Oh, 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 baš je lep pasulj. Možete ovom snimatelju u džep da primimo. Ja sam je pre njegovu. Odokrivo se snimati. A? Ide drugo. Ovdje su ti glavni. Ovdje su ti glavni.
vidimo da li ima.